U okviru programa Erasmus+ Evropske unije krenuo je projekat koji se zove Digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. To je oblast K105 mladi. Znači, mi smo pre dve godine dobili i učestvovali u projektu K102. To su srednje stručne škole. Ovo je sada projekat vezan za oblast mladih. Znači, nisu samo škole u pitanju, već bilo koja organizacija, institucija koja radi sa mladima. Dakle, digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. Projekat je krenuo 1. februara. Glavni deo tog projekta je mobilnost učenika, koja je trebala da bude krajem aprila ove godine zbog koronavirusa. To je dva, tri puta već prolongirano i definitivno projekat, odnosno taj deo projekta mobilnost je krenuo danas. Četiri naša učenika, dve učenice četvrtog razreda i dva učenika trećeg razreda, su sa profesorkom našom juče otišli na tu mobilnost. Mobilnost se održava u gradu Gabrovo u Bugarskoj. Traje ta sama mobilnost 8 dana. Danas je prvi dan. Trebalo da budu 8 zemlje, pa zbog korone trenutno i učestvovat će učenici, odnosno mladi iz 5 zemalja. To su iz Srbije naša škola, iz Bugarske, Makedonije, Turske i Ukrajine. Oni će imati 8 radnih dana gde će svaki dan prepodne biti organizovane radionice, sesije, gde će se mešati učenici, razmenjivati iskustva, imati neke predavanja na zadatu temu, da će svakog dana popodne imati organizovane kulturne delatnosti, da kažem. Znači, oni će ići u obilazak kulturno-istorijskih spomenika i obeležija i znamenja u tom kraju. Postoji tamo jedno etno selo lepo. Nakon toga će ići u Veliko Trnavo, tamo je grob Svetog Save i manastir, tako da ima dosta toga se vidi. Koji je cilj prvo tog projekta? Cilj je da učenici stekli poboljšaju svoje znanja, veštine i kompetencije u različitim oblastima, da se podstakne njihova inicijativa za celoživotno učenje, uključivanje u udruženosti mladih grupa, da poboljšaju svoje jezičke i socijalne kompetencije. Zbog toga smo i birali učenike koji su komunikativni, koji znaju dobro engleski jezik, jer će tamo biti komunikacija na engleskom jeziku. Tako da očekujem benefiti od ovog projekta, kao i od prethodnog. Mi znamo kako su se vratili naši učenici sa prethodnog projekta, koliko je to njima značilo, koliko se promenilo njihovo ponašanje i odnos prema školi, prema obavezama. Tako da, eto, drago mi je da smo projekat prošli, to je drugi projekat i nadam se će biti sve u redu. Naravno, organizator projekta ima obavezu da ispoštuje tamo sve mere, s obzirom na virus. Ja se nadam da po tom pitanju neće biti nikakvih problema.